Prosím, prosím, prosím. Dobr, prosím. No tako ne už. No tako ne už. Da. Znači, i tamo biti prava, što si svoje vrši. Ja sam tebi rekao da radiš, ne da komentariš. Vidiš ovo? Ono može i još za nešto da služi. Dobro, što si? Problematični, ali evo i ovo, opet je uspeo.